Что мой сад? А? Что мой сад? Шта кажеш? Сте его опет оде горе, не знам нешто. Шта сад? Не знам. А оставили су пешкир горе. Što je hladan ovaj vetar i... I know, ja da ovo nisam sa sebe crkla. Hoćeš onaj drugi peškir, onaj suvi? A-a. Ja se smrzala. Ajde Stevene, smotanko jedan. Vidi ga. Tu se malo više digli talasi sada, a? Ma jok. Ovako je bilo malo prije. Gledaj, hodaj kroz ono mjesto da samo plivaju.